Iako smo grad koji u poslednje vreme jako mnogo ulaže u infrastrukturne projekte za škole, ove donacije nam omogućavaju da na još jedan viši nivo podignemo kako kvalitet obrazovanja, tako i digitalne pismenosti naših učenika. Grad smo koji ima prioritete i jedan od važnih prioriteta su nam i očuvanje javnog zdravlja, odnosno vodimo brigu o zdravlju naših sugrađana, a posebnu pažnju poklanjamo potrebama osoba sa invaliditetom. Što se tiče naše saradnje sa njihovim udruženjima, ona je svake godine sve bolja na jedno obostrano zadovoljstvo. Ova donacija u vidu invalidskih kolica sigurna sam da će poboljšati kvalitet života osoba sa invaliditetom i bit će naravno značajna i za sve pacijente koji se leče u opštoj bolnici Užice. Zahvaljujem se još jednom na ovako jednoj vrednoj i značajnoj donaciji i nadam se da ćemo i u narednom periodu imati dobru i ovakvu podršku od vas za realizaciju svih projekata koje su pred nama.